Dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas sam došla na jednu ideju da sebi napravim jednu ogrlicu od cirkona i to sam kupila jednu traku kao za ključeve i ona ima ove cirkone. Ja sam sebi uzela u rozoj boji. Evo ovako, pošto sam ja sebi isekla po vratu, znači meni odgovara, pozadi ima možda jedno 3 cm lufta ili razmak, tako da mogu da sebi stavim s ove i s ove strane i prikačim. E, pa da počnemo. Ja ću staviti naočare. Evo vidite, pošto ću ovdje da stavim sa strane ovaj zatvarač, ja ću smaknuti ova dva cirkona, pošto to ide jednostavno, to je zalepljeno. Evo, s te strane sam makla, sad ću i s ove strane i onda ću da stavim ove zakačke sa oba dve strane. Ja sam, mislim da je u ovaj u srebrnoj boji malo lepši. I to ću sada zatvorim sa ovim, evo, tako to izgleda. I ovu drugu stranu, evo, s ove strane ću da stavim. I zategnem. Evo i ova strana je gotova. Sad ću da stavim lančić. Imam ovo jedno veliko parče, ali ja ću da sebi maknem ovako jedan deo, ću da pokidam. Evo da uzmem ove. To je taj jedan deo i uzmem alkicu otvorit ću je, zakačit ću ovdje na lančić. Stavit ću s ove strane. Ja sebi stavim sa leve strane vrata, zato što volim sa desne strane da bi mi bude onaj zatvarač. Evo. Sad ću s ove strane da stavim ovaj zatvarač. Treba da vidim gdje je otvor s ove strane. Ima ove trake da se kupe za ključeve, verovatno kod Kineza. Ja sam ju kupila ovdje u Nemačku. Nisam puno platila, 3 euro. Bila je dugačka i napravila sam sebi više ogrlica. Evo, gotovo. Super izgleda. S ove strane je lančić, ali da sad ne izgleda baš ono prazno, ja sam mislila da uzmem jedan privezak i da zakačim. Tako da ovaj cirkon jedan da stavim, pa će to lepo da visi. Evo ovako, ovo je jedan cirkončić. Ima i jalkicu i zakačit ću ovdje na lančić, tako da će da kad se zatvori ima lepo pozadi ono da visi. Evo, gotovo. Znači, to je to.
sad ću probati ja to meni da stavim oko vrata. Treba samo da nađem s koje strane, evo ovako. I super izgleda. Predivna je. Sada jedna lepa haljinica za uveče, lepo sija i to je to. Ja sam napravila njih više, znači od ovog jednog za ključ sam napravila jednu ogrlicu, dve ogrlice i jednu narukvicu. I ona je isto lepa. Ovo sam stavila, ne mogu ja sad to da zatvorim sama, ali ja sam stavila ovdje malo duži lančić. Tako kad je stavim, ono će ovaj lančić da visi ovako koji je ova ovdje. Eto, ja sam sebi to napravila, a možete i vi. Ima sigurno da se kupi po radnjama negde ti privesci i može i druge trake, nije bitno koja. Uglavnom, dobra ideja i napravite sebi nešto dobro. Hvala na gledanju. Nadam se da vam se sviđalo i da ćete, možete da komentarišete slobodno. Ako imate neko pitanje gdje ja to sve kupim, mogu vam poslati neke sajtove za nakit, ove untazilije, kako se to kaže na srpskom, ne znam, za nakit, za pravljene nakita, treba vam svašta nešto i onda možete po komadu da kupite, možete da uzmete gdje god hoćete i ove alkice i ove zatvarače i to sve. Eto, to je to, ali znači ljubim vas puno, vidimo se, sljedeći put nešto ću novo da sebi napravim. Ćao!